Počet ćemo od barbike. Hajde, saberite sebi odeću barbike. Obožavam barbike. Tačno, znam šta da radim. A naći ću odgovarajuću odeću u časopisu. To je baš ono što mi treba. Wow, kako je lijepa. Sigurno će mi trebati ova haljina. Oho, koliko odeće. Ne mogu da verujem. To je sve tako roze. A evo moje haljine. Dakle, ovo možete skloniti. O, da. Neverovatno je. Oduševljena sam. Dakle, uskoro ću doći. Obukla sam se u stilu barbike. Pogledajte kako vam se čini. Napišite u komentarima da li mi dobro stoji ova haljina. Vratila sam se. Oho, Miley, izgledaš prelepo. Hoću i ja da se obučem u stilu barbike. Izabrat ću odgovarajuće odelo. Tu je tako veliki izbor. Ne znam šta je zabrati. Opa, ovo mi se sviđa. Da, hoću da obučem to. Wow. A gdje je moje novo odelo? Našla sam. Izgleda divno. Presvući ću se. Kako vam se čini? Ja mislim da mi baš lepo stoji. Stavite like ako vam se sviđa moja odeća u stilu barbike. Najavljujem početak šovu. Devojke, spremne smo da vidimo vaše izglede. Šta ste izabrali? Oho! Jao, tako se brinem. Da li vam se sviđa moj izgled? Trudila sam se. Oho, Quentinu se sviđa, Wendy se sviđa i Phoebe se sviđa. A i svemu se isto dopalo. Super, dobila si 4 lajkova. Miley, pazi! Ups, izvini Miley, ali sudije su se predomislili. Sad imaš 3 dizlajka i samo 1 lajk. Ostalo je pogledati šta je izabrala Tiffany. Ćao svima, kako vam se čini? Meni se jako sviđa moje odelo. Važno je znati šta misle sudije. 3 lajka i 1 dizlajk. Što? Dizlajk? Ne prihvatam to. Da, tako je mnogo bolje. Jesam ja pobedila? Da, tako sam srećna. Sljedeća runda, treba vam odeća u rockerskom stilu. Hoćete moći? Jeli? Da, ja već imam ideju. Znam šta želim da vidim na sebi. Ne to, ne to. O, da, to mi treba. Wow, ovo odelo izgleda savršeno. Ne mogu da verujem da ću za minut izgledati ovako. Jedva čekam, idem da se presvučem. Oho, zanimljivo. Oduševljena sam. Ovaj kostim je ekstra. A da li se vama sviđa? Pišite u komentarima. Smislila sam. Sigurno znam u čemu ću pobediti. Sad ću ga naći. Eto ga. Da, ovo izgleda baš moćno. Nikad nisam bila takva. Idem da se presvučem. Jedva čekam. Dakle, kako vam se čini moj stil? Moj izgled će sigurno oduševiti sudije. Osjećam se mnogo lepom i jakom. Da, rock'n'roll. Predstavljam vam prvu takmičarku i to je Miley. Hajde, pokaži nam svoj izgled. Wow, izgledaš baš drsko. Quentin, like. Wendy, like. Phoebe, like. Čak i Sam, like. Dobro, šta ćete reći o izgledu Tiffany? Ona izgleda super, zar ne? Dobro, hajde da vidimo šta će reći sudije. Quentin? Oho, dešava se nešto zanimljivo. Wow, kakva energija! Tiffany, svaka čast. Jao, Quentinu se nije dopala takva muzika, a Wendy se svidjelo. A od Phoebe i Sama, dislike. Što? Pa vi mi samo zavidite. Dakle, ko je pobedio? Miley je pobednica ovog puta. Devojke, sada morate smisliti šareni izgled. Obožavam takav stil. Dajte sve od sebe.
O, naravno, ja već znam šta ću. Dakle, treba mi najvedrije odelo od svih. O, da, to mi odgovara. Izgledat ću mnogo lepo u tome. O, ne, ali to nije ono što sam htjela. Onda ću ja sigurno pobediti. Izabrat ću najbolje odelo. O, da, ovo je savršeno. Uzimam to. Što? To ne liči na odelo koje sam izabrala. O, Tiffany, prestani. Dakle, treba nešto smisliti. Ne smem da izgubim. O, evo potrebnih stvari, suknja i topić. Idem da se presvučem, a ti sedi ovdje. Pa ne, ja znam šta da radim. Dakle, trebaju mi makaze i lepljiva traka. Napravit ću sebi samo odelo. Sudije jedva čekaju da vide kako izgledate. Oho, izgledate nevjerovatno. Svaka vam čast. Sudije, šta mislite? Hajde, čekamo vaše ocene. O da, sudije su oduševljene. Od svakog ste dobili like. Ispada da je pobedilo prijateljstvo. Miley, Tiffany, izgledate divno u bilo kojoj odeći. Hajde, jedan aplauz za naše takmičarke. Devojke, kako smete da spavate na mom času? To je nepoštovanje roditelja u školu. O, znači to je bio san? Izgledam užasno. Svo lice mi je u bubuljicama. I kako da ih se rešim? O, ne. O, čekajte, imam ideju. Treba mi saksija sa zemljom. Niko neće biti protiv ako bacim to, jeli? A umjesto cveća ću stvoriti aloju. O, tvoj cvet izgleda tako loše. Treba ga zaliti vodom. Gotovo. Hvala, Lilian. Odseći ću pač aloje. Iscedit ću sav sok. Pogledajte, unutra se krije jako korisna tečnost za lice. Treba je samo naneti na lice na nekoliko minuta, a zatim skinuti. Eto, sad mi je lice tako lepo. Judy, rešila si se bubuljica, svaka čast. Tvoja koža sija? Da, koža mi je tako mekana cool. Hoću i ja tako? Sad je mored, sklonite se. Moje lice izgleda tako umorno. Moram više spavati. Gdje je maska? Evo je. Dakle, iscedit ću na ruku. O ne, maska je nestala. Kako dobre. O ne. Jenny, smiri se, sve u redu. Ohladi se. Daj da ti pomognem. Mogu naneti masku tebi na lice? To nije teško. Eto. Ups, malo sam preterala. Izvini. Hvala, Vivian. Sad mi je svo lice u maski. Izvini. Daj da razmažem masku po tvom licu. Tako će biti bolje. O, Janice, hajde brže da skinemo tu masku. Jedva čekam da vidim rezultat. Wow, moje lice je tako lepo. Koža je postala mnogo bolja, cool. Janice, Lilian, odlazite, sad je mored. Čekajte, šta? Imam puno crnih tačka na licu. Ne mogu čak ni da ih iscedim. To nije u redu. O, koristit ću specijalnu četku za duboko čišćenje lica. I koristit ću još moć vetra za još efikasnije čišćenje. Wow! Sada izgledam mnogo bolje, cool! Ali naočare mi kvare izgled, a bez njih je sve mutno. O, šta da radim? Neću moći da hodam bez naočara, a ništa ne vidim. Vivian, pomoći ću ti. Napravit ću ti specijalna sočiva za oči s kojim ćeš sve vidjeti. Tako je? O, zaista vidim sve. Hvala puno, Lilian. Drago mi je da ti pomognem. A sad je moj red. Odlazi. Odlično. Moja koža izgleda tako dobro. Perem je čistom vodom. A sa zubima imam problem. Žuti su. To nije u redu. Znam kako popraviti to. Opraću ih vodom. Tako je. Ako pojačam pritisak vode, sva prljavština će otići. Ovo zaista radi. Super, sad imam lep osmeh. Devojke, tako smo lepe. Šta nas čeka dalje? A sad se moram našminkati. Da vidimo šta ima tu. O, to je moja kutija. U njoj je lep smaragd. Odlično. Moram ga razbiti. Uradit ću to uz pomoć palice. Da.
A sada udaram. Jaku. Judy, šta se desilo? Sve je u redu. A Lilian, dodaj malo vode. Tako je, hvala. A sad ću staviti to na lice. Nešto čudno. O, tačno. Došla mi ideja. Janice, dodaj malo vatre. Sad je ispalo ono što mi treba. Lepe zelene šljokice. Naneću ih na kapke. Super! Hvala na pomoći, devojke. A sad mi treba još lepa frizura. Pozvaću moć prirode svojim divnim glasom. Wow, izgledam prelepo. Super, sad ja. Počet ću od moje kutije. Otvaram. Unutra je crvena narukvica. Ne, uopšte mi ne odgovara. Treba nešto napraviti od nje. Tačno, istopiću je. Gledajte, ispale su lepe minđuše. O, Janice, kako lepo! Odlična ideja. Ne znam. Imaš lepu ogrlicu. Daj da ti pomognem da je staviš. Jao, Vivian, pusti malo, ne mogu da dišem. To nije obična ogrlica. Sad imam lepu frizuru i make-up. Super! A sad je moj red. Šta da smislim? Tačno! Oblake, pomozite mi. Nacrtale su mi na licu lepu zore. O, da, baš mi se sviđa. Ali nešto nedostaje. O, Judy, mogu li da uzmem tvoje perje? Čekaj, a šta ćeš ti meni? Neću ti ih dati samo onako. Onda ću sama uzeti. Tačnije, to ću raditi vetar umjesto mene. Uspela. A to će mi trebati za ukras. O, da, magija vetra je odlučila da mi pomogne. Šta će biti? Wow, kako lepo. Hvala. Odlazi. Ćao. Ostala sam samo ja. A šta da uradim? Tačno. A voda će mi nacrtati odličan make-up. O, gledajte. Izgledam divno. A šta je sa kosom? O, kapljice. Napravi mi lepu frizuru. O, da, ja izgledam tako slatko. Šta da obučem? Nemam pojma. O, kako vam se sviđa ova majica? Je li dobra? Užasne. A šta će biti kod mene? O, magija vatre će mi pomoći. O, kako lepo. Vatreno odelo. Izgledam odlično. Idemo dalje. O, moram presvući pidžamu. Magija vode, pomozi mi. Wow, kako slatko. Sviđa mi se. Treba mi pomoć sa odelom. Magija zemlje, pomozi mi. Wow, oduševljena sam. Tako mi dobro stoji. Hvala na pomoći. I ostala sam samo ja. Želim lepu haljinu. Magija vazduha. Wow, to je baš ono što sam htjela. O, kako lepo. Devojke, vaša odela su ekstra. Svaka izgleda prelepo i jedinstveno. Svaka vam čast. A šta vi mislite? Kako vam se sviđa njihovo odelo? Napišite svoje mišljenje u komentarima. O, da, ja sam oduševljena. Hajde da vidimo šta će biti dalje. O, devojke, tako lepe ste došli u školu. Svi će biti oduševljeni kad vas vide. Opa, a ovo su glavni lepotani škole, David i Zach. O, kakve lepotice! Neverovatno izgledate mnogo dobro. Zaljubio sam se. A ja sam vam odmah rekla da će izgubiti glavu od vaše lepote. Devojke, zaljubili ste ih u sebe. Sad će svaki šmeker biti vaš. A vaša lepota je odradila kako treba. Gledajte njihovu reakciju, to je jako smešno.